Stari Latini imaju jednu poslovicu koja glasi surdis auris canere, znači gluvim ušima pevati. Ima neko kome se ništa nije otvorilo. Zbog njega morate pre žaliti, morate ga smatrati osobom koje je nešto prikraćeno. Ne možete ga ni osuđivati, možete samo žaliti. Sigurno da ima ljudi koji su došli iz Hiladara, kako su došli, tako su se vratili, ništa nisu imali. Kao što možete nekoga nepripremljenog dovesti na koncert koji diriguje Karajan, a svira Hajfić ili bilo ko, Isak Štern ili ovako neko veliko ime muzičko, da on ne osjeti ništa. Da on zaspi. Ništa ga to ne, nije ga se... E, vidite, tu se ja suočavam, a to je darovitosti koja mora da bude isto tako prisutna za neke doživljaje ovog karaktera o kojem govorimo. Mora postojati neka predispozicija, nešto mora tu da još postoji, da bi vam se nešto otvorilo, da bi dejstvo takvog velikog jednog doživljaja, kad vi uzmete u ruke tipik karejski, koji se ti Sava propisao, a imate u ruci original. Znate, taj doživljaj da smete dotaći njegov tipik, koji je odredio sudbine hiljade monaha koji su verovali u taj tipik. I vi ga sad vidite. Ili kad vidite ikonu pred kojom je izdahnuo Stevan Nemanja, koji je tražio tu ikonu i ta postoji. I ona mu je doneta u keliju i on je pred njom izdahnuo. Znate, za nekoga to apsolutno ništa ne znači. Onda će gledati u tu ikonu kao tako, jedna gomila kamičaka, jedna mozaička ili parče kože. Šta zna njega znači originalni pečat Svetog Save? Znači, postoje jednostavno određena pravila za život. Ne napisana, dakle nešto što mora u vama da bude, u vama da se rodi, u vama da se oplemeni, u vama da se odneguje, u vama, da, to je ono što sam govorio na početku, stalni napori, vi stalno idete po toj lestvici. Nema tu lifta, da sednete u lift pa vas odvuče na vrh, nego mukotrpno penjanje postoji. Gledate dole, pa se vas strah uhvati od te visine do koje ste došli, pa niste sigurni, pa... Sad se mora malo i našaliti. Ja sam davno išao u manastir Dečane i u Dečanima su konzervatori radili do vrha kubeta. I bio je sa mnom jedan Švajcarac koji naravno bio vičan Alpama i penjanju i tako dalje. I on se popeo za čas, a ja sam došao do samog kubeta, znate, i dalje nisam smeo. Nisam smeo jer jedan put sam počeo da se znojim, da ne mogu dalje, da ja dalje nemam hrabrosti da idem dalje. I nikad neću taj doživljaj zaboraviti, znate, da je ovaj viče, dođite, daću vam ruku. A ja držim one merdevide, znate, to je sve onako improvizovano, naslagana skela, jedna, malo se čak i ljulja. I ja stojim na visini od 30 metara, tih zadnjih 5 metara, još i manje možda, ja ne mogu da napravim. I samo kažem profesore, ja ne mogu dalje. Ma kako ne možete, dođite. Ja ne mogu dalje. I ja dalje nisam išao, kapitulirao sam.